Zahvaljujući učešću na velikim sajmovima knjiga, posebno na Svetskom sajmu dečijih knjiga u Bolonji, izdavačka kuća Kreativni centar je u prilici da našoj deci ponudi knjige koje su u poslednje dve godine osvojile decu u Francuskoj, a koje na deci zanimljiv način podstiču razvoj fine motorike šake, tako važne pred polazak u školu. Nas je privuklo to što su te knjige dizajnirane u obliku nekih torbica za decu. Pre svega nas je dizajn privukao, zatim materijali koji su tu korišćeni, ovde se radi o jednoj specijalnim plastičnim materijalima koji se koriste kao korice, spiralni povez, veliki broj nalepnica unutra, nekakvi šabloni za seckanje papira i uopšte sve ono što može devojčicama korisno da posluži u jednoj ovakvoj vrsti, da kažem, modnih radnih slikovnica. U ponudi su tri naslova: Princeze, Pop zvezde i novi naslov Balerine, a za proleće su u pripremi još četiri naslova koji će se baviti venčanicama, šeširima i nakitom. Mislimo da su ovo knjige koje su zanimljive, koje su na neki način nove. Sama ideja možda nije, ona je prisutna još iz davnih dana i Politikinom zabavni kurs, ono čuvenu seriju Obucite cicu i tako dalje. Ali negde ipak mislim da se kroz ove knjige saznaje po nešto o nekim stvarima u životu, vežba se nekakva veština razmišljanja, vežba se nekakva motorička veština kroz to krojanje. Jednostavno mislim da je to dobar povod da se deca između sebe druže i da se druže dobro sa svojim mamama. Priprema za školu obuhvata mnogo elemenata, od socijalizacije deteta, samostalnosti u osnovnim životnim aktivnostima, do razvoja koncentracije i fine motorike šake. A sve se to vežba i u kući i u vrtiću.